I dobrodošli svi u naš novi video. Ovo je prvi Džinin solo video bez Eme. Da. A ujedno i Džinin prvi kreativni video. Džina imala zadatak za vrtić. Pa malo sam si sekla. Da. Pa na nož. Ništa strašno. Nema veze. Tebi kupimo fate. Važi. Znači, Džina je imala zadatak da za vrtić napravi kućicu za ptičice. I mi smo to završili, tako? Da. Ali smo odlučili da vama pokažemo kako se to radi. Sad ide hladno vreme i kiša i sneg i mnogo duva vetar, pa da napravimo jednu kućicu gdje će naše ptičice moći da se sakriju. A da to budu u novogodišnjem duhu. Može, Džina? Mi ovdje imamo ukrasne papire, imamo ovaj gliterasti rozi papir, onda imamo ovo, to će nam bude kao zeleni papir, kao trava, a isto tako možemo da stavimo i ovaj beli koji deluje kao sneg, pa možemo da napravimo da bude kao da je pao sneg ili da makar ima na krovu, nešto ćemo već da smislimo. Može? Da, taj je ovo. Ovako ovdje imamo, da. Također imamo jedan gliterasti zlatni, vidjet ćemo već kako ćemo da iskoristimo to. Ovdje imamo neke delove koji su nam ostali od prethodne kućice, znači ovo nam je jedno postolje. Jedan deo kućice, ali nama fali još jedan, pa ćemo mi sad njega taman da nacrtamo i da ga izrežemo, da vidite vi kako to izgleda. I ovdje imamo stranice kućice. Ne, nešto od ovog će da bude krov. Ali to ćemo dodatno da iseckamo posle, važi? Da vidimo kako nam se uklapa. Ja dobro da seckam. Male makazice. Da, posle ćemo da bojimo. Daj mi male makazice. Male makazice za Džinu. Ne, eno, male. Jao, izvini, evo tvoje roze makazice. Znači, prvo što ćemo da uradimo, jeste iskoristimo ovu maketu od kartona da nacrtamo još jedan isti. Wow, tamo se uklapa. I ove male makazice. Ovo. Drugari, da li se vi spremate za novogodišnje praznike? Da li ste okitili jelku, poslali pismo Deda Mrazu, šta želite ove godine? Pišite nam u komentarima. A uskoro vas očekuje jedna nagradna igra kod nas, pred praznike. Evo, mi smo ovako iscrtali ovdje. I treba će mi da uzet ćemo ovu Džininu čašicu, da napravimo krug. Tu će biti otvor kroz koji će ptičice moći da uđu i da se sakriju od ovog hladnog vremena. Sad se bacimo na seckanje. Neće da izađu? Da. Pa moramo da ih ostavimo slobodno. Evo, prednji deo je gotov. Ovdje imamo i prednji i zadnji. I sad... Ja doću seckam. Kaži ti meni, Džina, u koje boje će nam bude kućica? Hoćemo da bude roze ili zlatno? Zlatno. Zlatna? Da. A bebo, mi nemamo dovoljno zlatne boje. Možemo da pravimo da bude šarena. Šta misliš? Boja. Može. Ajde. Ovaj zadnji deo ćemo napraviti da bude zlatan. Izrežemo ovaj deo. Mogu li dobiti nazad makaze? Može. Pa, Džina, sad ti meni kaži, hoćemo da je pao sneg ili da je tek, da je sve zavejao ili da je tek krenuo da pada? Pa.
pada. Tek je krenuo da pada? Da. Da. Sad ćeš da vidiš. Evo nam ga jedan deo kućice. Sad ga izrežemo i drugi. Pa pomozi mi. Ko? Pa ti. Šta? Napravili smo i drugi deo. Malo. Šta, ljubavi? Sada nam je potrebno da... Op, op, op. Sada ovako ovo da izmerimo. Samo da vidim. Znači... Ovaj deo kućice će nam doći negde do ovde. Ne, pazi sa tim da se ne seče, što da imamo. Evo ga. Tako. Sad drugi deo ćemo iseći naspram ovog da budu jednaki. Ovo su inače stranice kućice. Koje će nam spojiti ova dva dela, pa hajde sad i njih da ukrasimo, a njih ćemo morati u roze, zato što nemamo drugu boju više. Trebamo u roze? Da. Trebati kao podmetač ovdje pored ovog silikona. Daj ti da bojimo dok se silikon zagreje, da bojimo djelčice. Koju? Daj tu kesu, tu što si stavila. Da. Šta tu ima? To je neka noga. To je čizmica. Dedina čizmica. Deda Mrazova čizmica je to. Evo ga Deda Mraz. Evo imamo i Irvasa. Imamo i Jelku, imamo i Sneška Belica. I imamo i Zvezdicu. Možemo ovako da zalepimo Jelkicu i samo da je obojimo malo. Evo ga. Stigao je silikon. Ja sam Deda Mraz, a poti ti sam. Deda Mraz će da obuje čizmu. Da, gdje je druga čizma? Gdje? Gdje je druga čizma? Nema, ima samo tu jednu. Pa da ima, pa da ima. Daj to. Sad trebamo da, gdje su mi velike makase, evo ih, dok se ovo ovdje zasuši, da izrežemo ove stranice kućice. Prvo pomeri ih, pomerite tu tvoju novogodišnju ekipicu tu, da prvo mi zalepimo ove delove. Može li? Može. Ovo će ti ide ovako. Opa! Može tu sad posadim tako. A? Thank you.
Da, stavit ćemo pištač ovde i ovo ide ovako. Op, op, op. Sada ćemo malo da ga ojačamo. Ma još nekako idemo. Ima. Ne, možemo da kupimo novo pakovanje, pa ćeš ti imaš treći. E, ovo smo tako ojačali da zbog vlažnog vremena se nakače. Opa, ovde. Čekaj, čekaj, čekaj. Vrati se. Vrati se. Čekamo da se osuši. Malo da se stegne ovaj voz, silikon i to će biti to. E sad da mi zakačemo ovaj drugi deo. To je bude jako. Da. A možda i drugoj. Pazim. Tako, pa sad i da se ne izgoriš. Sad da ga... Ja tu ovu kavu. Ja tu kave. Sad malo da ga ojačamo i ovu stranu. Kao da gradimo pravu kuću. Tako, dođi. Čekaj, pa dođi. To je to. Da, ne ono, ono i ono. Izvolim. Ne, on... Tempere. Da. Ali nisi uzela vodu, Đina. Koju vodu? Da treba nam voda za tempere. I da njih, ćemo... i da njih. Pustiti da se ovo osuši. I da njih. E, da bi krenuli da lepimo prednji okućite. Op, op, op. Aha. Ovih problema nismo imali prvi put kad smo pravili, ali okej. Imaju. Či evo ovako, sad stavim još prednji deo i klepimo krov. Neka se ovo tu osušimo malo, da vidim šta Đina hoće. Treba nam voda za tempere. Voda za tempere. Nema je mama. Evo, nema je mama. Evo nam je jedna četkica, nemoj ustima. Uzet ćemo zelenu, može? Čekaj, Điđo, jau. Pronašla sam. A to ini? Evo, ovu ćemo da stavimo. Ovako. Ja pomerem da vi vidite kako će to Đina da oboji. Vidi Điđo, ne treba nam plava. Ne treba nam plava, vidi ovako ćeš. Mama će nastavi. E, dobro. Mama će da nastavi da lepi, a ti uzmi boju jelku, važi. Vidiš? Može? Da, ja. Evo ti četki. Koja? Tako, boju jelkicu. Ovde voda. E, sad je potrebno zalepiti ovaj deo ovde ovako. Prođu, opala, zalepit ćemo se ovamo. Sad nam je potreban krov. Krov ćemo izraditi iz ovih delova. Aha. Pustit ćemo ga malo da bude širi. Ovako. Nema lepaku. Nemamo lepaku, imamo silikon. Da. Da. S kojim imamo, evo, rastavljamo ovo ovdje da krene da se topi. Sad da izrežemo i drugu stranicu. Mama, ovo je gornji. Evo, samo da ja zalepim ovo ovdje ovako. I onda ćemo da zalepimo beli deo. E sad ćemo kućicu zakačiti. Tako.
Može. Može. Sad ćemo da vidimo, sad je potrebno da stavimo ovako belu boju. Sad ćemo da ga izrežemo. Zašto nismo odmah to izrezali, zalepili, jeste da smo prošli put nismo lepo isekli ove stranice. Stranice za krov i to nam je napravilo problem da nije htjela lepa kutica da se uklopi, ali smo hvala Bogu stvar spasili ovim ukrasnim papirom. Te iz tog razloga nisam odmah lepila. Da vidimo ovako. Biti to. I sada mi je potreban još jedan ovakav deo. Drugari, napišite nam u komentaru šta biste željeli sljedeći da snijamo, da li imate neku želju, šta da isprobamo. Mi smo planirali u sljedećem videu da vam da pravimo novogodišnje patuljke. To ćemo probati, to će biti u subotu u 7 časova, kada ćemo najverovatnije objaviti šta je to nagrada za nagradnu igru i koji su uslovi učešća. Molim vas samo kao prošli put, znači kad smo rekli na teritoriji Srbije, isključivo na teritoriji Srbije, jer zbog trenutne situacije nikako ne možemo da šaljimo van Srbije. E, sad ćemo ovu jelkicu ovdje da zalepimo. Džinina jelkica. Džinina jelkica. Evo je Džinina jelkica. I daj mi ovog Sneška, sad ćemo ovako da ga sredimo. Obojit ćemo mu kapu. Ne, ovo sam boja. Dobro, stavit ćemo i deda Mraza. Ne, nisi ga oboja. Nisi ga oboja. Tako treba nam... Imamo i Sneška za ove ptičice. Pa napravit ćemo im pravu novogodišnju žurku, drugari. E, dobro. I ovdje možemo da im stavimo jednu zvesticu. Sviđamo se. Ali ono što meni interesuje... Možemo i ovo ovako i da bude prava novogodišnja kućica za ptičice. Možda ovdje budu organizovali neki doček nove godine. Mama, ne... Jesu. Evo, Džina, naša kućica je gotova, pogledaj. Kako ti se sviđa? Mislim da je lepša nego što smo odneli u vrtić. Mamo! Molim. Oje, ovo. I to? Pa to ćemo, gdje možemo da nastavimo? Da može da uđe. Evo ovako ovdje možemo. A prvo da ga obojimo, važi? Obojimo ti. Mi sad moramo da idemo po Emu u vrtić.
Pa vama, drugari, ako vam se svidio ovaj video, lajkujte ga, subscribeujte se na naš YouTube kanal, kliknite zvonce za notifikacije, šerujte ovaj video, komentarišite ga u nekom od sljedećih videa. A da mi se dobro zalepimo. Hoćeš da kažeš ćao ekipa? A da mi se dobro. Sad ćemo da ga zalepimo. Ćao ekipa!